Ja mislim, građanki, ja mislim, prvo znam dosta ljudi, imamo zajedničkih prijatelja u Crnoj Gori, ja i Marko. Mislim da je on jako kulturan dečko, ima jako lepo vaspitanje, ponašanje. Mislim da je pao pod pritisak i da se srozao sa tim što je bio sa devojkom koja je u zarad da bude u paparacu lovu s golim sisama se šetala po terasama. Ti si čak i dobro rekao smrduga. Guzila, nisam za njom, guzila tako, izlazi iz džakuzija, ispada je slučajno telefon. Ja mislim da se on, nemoj da se ljutiš, ali dečko na tvom nivou nikada nije trebao dozvoli da bude sa jednom takvom, da ne spominjem njeno ime, to je sramota, da je sad kao uz dužno, koje je crno dužno poštovanje, neko ko ko uzara da bude u paparaco lovu, za koji su mene 100 puta zvali, rekao sam, niste vi normalni ljudi, da sad kao, ne znam, mislim da stvarno, ja ne znam u kome vi pričate, brate, vi pričate. Treba da se diči, znači, taj dečko treba da bude, ne znam, sa čerkom od Milke Forcana, ne sa Stanijom koja je uzara da paparaco lova se šeta s golim sisama u Crnoj Gori na terasi kao priča na mobilnom telefonu. Ali ajde, malo, ne znam, ja nemam pojma šta je, su ovdje ljudi normalni, brate, šta, znači, i prvo, dečko, ti imaš ponašanje i genetiku, izgled, da ti biraš s kim ćeš da budeš, a ne biraju ove, ja mislim da su ove devojke u zabludi da one biraju. A ti isto što si izustila malo pre, kao nije u redu što on nije rekao da je nešto radio sa mnom. Pa to samo kreten muškarac priča šta je radio s devojkama. Ali on ti si malo preizustila da on kao nije u redu što on nije priznao da ste se vaćarili. Pa daj mi rekla što radio seksi karu. Si realno? Rekla sam da nije fair sa njegove strane da se pravi ludi, da je rekao da čeka da neki period. Okej, ona kao atraktivna. Kaka je to devojka me prvo, ne može da bude nikad boginja od 1,50 m. Drugo, ta devojka, brate, o njoj se svašta priča. Okej, atraktivna, bili ste u zatvorenom prostoru, to, ali ti, nikada ona nije trebala. To se zove utorkom u 6 ujutru, kad si pijen, da se istrpa i mrš kući soma za taksi, čao. Ja ne mogu da verujem, vi pričate kao da pričate o akademskog. Dužno poštovanje. Brate, ajde da dobija honorar 5 soma za paparaco lov. Ej, bre, ti se s golim sisama foliraš da si na mobilnom telefonu da bi te slikao paparaco lov, brate. To je sramota, brate. Ja mislim da se on bio srozao, sad pokazuje pravo lice, pravu kulturu i to. Znači, ja ne razumem ko je dužan. Evo, odgovorit ću. Ko je, bre, ona, bre? Evo, Marko, odgovorit ću. Krupije u kazinu. Ste vi ludi, bre? Znači, stvarno, nemoj se ljutiš, ali bazi, daj, molim te, brate, ti si bre za nju... Dobro, pazi. Einstein, brate. Dobro, ja tebe razumijem što ti pričaš. Ti, brate... Razumijem tvoje... Smešno, brate. To se jebe utorkom uveče, čak ne ni vikendom. Nemoj tako, nećemo tako pričamo. I to u 6 ujutru kad se ne javljaju drugih 5 jer su zaspali. Nećemo tako pričamo iz razloga. Pusti to, brate, to... Da, recimo, čekaj, brate, šta je, on ima ime i prezime zbog nje, on ima ime i prezime zašto je kulturan, zašto je uspešan maneken, zato pa ja nemam ime i prezime zašto sam bio s jednom od najlepših devojaka iz 90-ih, nego zašto imam ovliki rezime, zašto imam diplomu sa Instituta British Columbia i ponašam se kao što se ponašam, sem kad mi spominju porodicu. Šta sad? Koje ime i prezime imamo? Imamo reputaciju kao ima na osnovu veze sa svojom. Kako to? Pa to možda je samo da ga... Urošen. To je moglo samo da... Urošen. To je moglo samo da ga... Da ga ukanali. Hajde čujemo njega da govorimo. Ko je bre ona bre? O kome vi pričate? Alo? Svi normalni bre. Dobro, ona je spomenuta... U pojedinim trenucima, znači nije... To se zove utorkom, brate, bange, on ti da soma za taksi. Maja je rekla da ima reputaciju zbog Stanije. Koju je on? On ima reputaciju... On ima reputaciju zašto je uspešan maneken, zašto je lep i zašto se ponaša. I zato što ne priča o devojkama s kojima je bio.
a ne zbog neke Maja tamo rekla, posle stani čobanke koja da. Se šeta golim sisama za džabe u paparaco lovo. A to reci Maji, nije to niko rekao, to je Maja rekao. Alo, pa mene i brate, jedno od najlepših devojaka bivše Jugoslavije su 10 puta zvali za paparaco lov, rekli smo ste i bre normalni bre. A ova, brate, trči, molim, ja ne znam, brate, i ti, Majo, ti nisi normalna, brate. Pa dobro, to znamo, ali evo... Šta se ti impresioniraš, brate, sa... Ne, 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 ja samo sekund, mene ne zanima... Pa to je dužno poštovanje, izvijem. To je dužno poštovanje. Ja imam stani, ja imam svoje mišljenje. Pa šta je teško biti... Ja stani poštujem i volim. Zbog čega? Zato što smo uvek bile dobre i imaju... Zbog Stanfilovaca. Mi smo se družili uvek i ovdje i napolju pa smo popile pice. Pa ta ista kad je gostovala sa mnom i sa tom mojom bivšom gledala je u mene kao Boga, ali ovako dobro, dok je Filip pored nje bio. Kako to vezimo sa mojim njenim odnosom? Molim? Kako to vezimo sa mojim njenim ne, odnosom? Ne, nego što ti uz dužno, koje bre dužno poštovanje. Naravno, ja je volim i poštujem. A šta poštuješ? Nju, kao lično. Što, kako se pokazala prema Uroš. Meni. Ja mislim da ne treba nju sada da platimo, dobro, nije ovdje. Dobro, prema tebi, ali ko je ona? Bre? Ali prema meni je dobra. I ja o njoj mislim da je dobro čovjek. Glava ti, brete, koji, izvini, ja, koji se to. Šeta gola u zara da bude u paparacu lovu. Ajde da čujemo Marka, ljudi. Poravljamo se sad ponovo isto znači, u uru. Znači, ona je ovako kulturnog, finog dečka. Okej, okay, ajde da ovo govori. Samo se, evo. Tišina, ljudi! Ajde, izbori se za reč, čoveče! Slušam uro, ponavljam pet puta reći isto. Ja kad, kad dobijem riječ, ja ću da kažem. Pa je, kad dobiješ, ej, pa nisi u crkvi. Ja nomijem stvarno se razvikao, ja stvarno nomijem to, iskreno, sa pričom. Zvoli! Odakle ona došla? Ja, ovo što Uroš kaže, okej, okay, ona, što se tiče tih društvenih mreža i tako njenog, znači tog nekog predstavljanja, ona stvori lošu sliku kod ljudi, ali ja moram ti kažem, za 3 godine koliko smo bili zajedno, znači njoj, telefon je uvijek bio, znači meni dostupan 24/7, znači da, za te 3 godine njoj nikad nijedna poruka, niti bilo koji poziv, svaki sastanak, svak, bilo da je vezano za stan, za ugovore, bilo što, svuda sam je išao ja sa njom. Tako evo da, ja dajem tako levu da, ruku kad bi... Tako evo da, ja dajem levu ruku! Slušaj, mi smo kad bi Kristijan teo da otvori usta ovdje o stani, ne bi ti bilo ja dobro. Ja nikad nisam ženi pogledao. Veruj, ja majke mi. Ja ti kažem, za 3 godine, znači, apsolutno jednu stvar, nije bilo da se naposlom ja bilo što. Dobro, bila je, ok, dobro, zaljubila ja se, ali... Ja sam je rekao u realitiju, vidiš onu rampu tamo. Alo, ko je dužno poštovanje, bre, poštovanje, bre, obrazovanje, bre. A ne sise, nisu sise poštovanje. Pa šta sam ja? Ja kažem, znaš šta si... Vi ste, bre, izopačili, bre, ovo, šta je, bre, ovo, bre? Jebote, njih dovode u reality da bi car Vuletić... Da, i stresu jaja i... Ovo je car, živi s mamom i tatom, bre! Da se vrti priča oko njih. Da li ste ljudi vi provalili... Jedan je Nenad Aleksić šao. ...do njih do sada, od one Ane Popov ili kako se zna, do sada, samo te priče opstaju. To su reperi. Stanija je reper starletizma u Srbiji. Prva je čepila pičku na Instagramu i dobila kineske Louis Vuitton za to što je raščepila pičku. I sada šta? Kaže ona meni, šta ima? Ja kažem, šifra seno. Ode gore, ona nema šanse da bude i ostavim. Kad se završi reality, mi to ne vodimo u kuću, mi to ne zabavljamo. Ajmo se, dalje. Znamo čime su se bavili. Daj bre, kome mi pričamo, bre, od tega ne vidi zakržalom, bre. Dalje, Stanija devojka za J u utorkom u 6 ujutru. Šta si se uvatio priče? Nije tako reći, Uroše. Za mene ona bila najbolja devojka. Bila je apsolutno, znači jasno. Ja sam to javno rekao, znači ja to kažem svuda. Ako se odgovara, ne! Mi smo proveli, mislim, kad kažem Milane ovo što kaže, to je njegovo neko mišljenje, ali ja ne mogu da kažem, znači 1% bilo od toga što on priča. Ti ne umeš sad odbraniš Staniju s kojom si bio godinama, a obećao si Ani Spasović, večera ću te ja braniti u emisiji. Šta? Da, ti si obećao? To sam rekao iz razloga što je bila ova priča između Anite i mene i to što se spominjalo. A Staniju sad kad vređaju ne umeš da bekneš. Šta? Kako mi da bekne, mi sam rekao za 3 godine, znači da apsolutno nije bilo 1%, sam ja 1% ja bilo što. Svataš? Okej. Okay. Znači, tako da, meni je bilo prelijepo sve. Nisam ja rekao dok je bila s tobom, ali pre tebe šta je radila, na osnovu njenog ponašanja pre veze sa tobom, a kako nije našla dečka iz Beograda i Srbije, zašto svi znamo mnogo. Nisam rekao za vreme, ja sam rekao da dečko, kao ti, nije trebao da je da šansu ni utorkom u 6 ujutru kad je mrtav pijan da izjebe.
Pitanje sledeće za Anitu. Jebala vas, Tanija. Tiše, Anita!